Poštovani gledaoci, poštovani slušaoci, Pravda za narod, Pokret i svetlo, Veliki reset i Pokret MOBA vas pozdravljaju. Dobro veče još jednom i da pitam gospodina Branka Dragaša, našeg poznatog ekonomskog stručnjaka, ali i političkog radnika, ko je opozicija u Srbiji? Opozicija u Srbiji je narod koji je prevaren, izvaran, izmanipulisan, siromašan, prezadužen i koji traži neku novu opciju. Po nekoj mojoj proceni između 60 i 65% ljudi traži neku novu opciju. Mi, pokret MOBA, nastao iz različitih pokreta, je prirodno potreba tog dela rodoljubive srpske inteligencije da se pobuni protiv ovakvih nenormalnih, nedemokratskih, nezakonitih, neustavnih uslova, izbora i svega ostalo što ova totalitarna vlast radi. Mi se razlikujemo od svih ostalih iz pokreta MOBA zato što smo mi dokazani stručnjaci na svetskim tržištima, nismo happy intelektualci, patriote koji nastupaju na manipulisanim medijima koji služe za održavanje tiranije. Nismo autošovinisti, nismo salonsko-slavski Srbi, nego smo rodoljubi istinski zabrinuti za sudbinu Srbije, za sudbinu i budućnost našeg pokolenja. Otuda naša namera je i ovo sve što sada radimo. Ti i ja smo isto godište, mi smo ušli u posljednju četvrtinu našeg života i mi možemo samo našem pokolenju da ostavimo jednu borbu na putu ka slobodi protiv okupacije, za nezavisnu Srbiju, za jednu zajednicu koja će vratiti se lepenskom viru, vinčanskoj zajednici, moralnoj vertikali, jer je, vidimo, posle 2700 godina zapadna civilizacija došla do svog prvo duhovnog rastrojstva i rasula, a sada i do ekonomskog rasula. Na tome, mi se razlikujemo od svih ostalih na političkom tržištu, jer smo zagovarali da se ne izađe na te izbore, a najbolje razloge za to zašto treba da se ne izađe i bojkotuje, bojkot je politički stav, dao si ti, a ja bih dao samo jednu matematičku analizu, da je izašlo 58,77%, dakle nije izašlo 41,23%, da po svim međunarodnim standardima 10% ljudi, do 10% ljudi nikad ne izlazi ni na kakve izbore. Dakle, 31,23% ljudi su doneli političku odluku da ne izađu na izbor. Da li našom voljom i ne našom voljom, to je potpuno sada nebitno, našim predlozima, ali oni iz nekog razloga političkog nisu izašli, apstinirali su, odustali su da izađu na takve izbore i mi imamo, znači, da je najveće biračko telo, najveća, ako da kako, pokret, stranka su oni koji su bojkotovali izbore. Znači, oni imaju 31-23, dok ovaj uzurpator ima nekde oko 27%, znači najjača grupacija je ona koja nije izašla na izbore. Ako tome dodamo 15% ljudi koji su minimum konzervativna metoda ove matematičke analize, da 15% ljudi su izašli na izbore zato što su morali, jer mučenici rade pod velikim pritiskom u javnim preduzećima, muž i žena su zaposleni, ako bi u 50. godini sa dvoje dece na studijama izgubili, oni bi prosto bili bačeni na ulicu. Ja te ljude potpuno razumem. To je 15%, to je negde 46,23%, i ako pretpostavimo da su nama znači da su stručnjacima iz pokreta MOBA otvorene velike televizije, da nas čitava Srbija može da čuje, mislim da bi minimum 15% ljudi nas poslušalo, jer ta vrsta, ta argumenta koje smo mi iznosili su neoborivi, i to je neki 61-23%, i to je upravo ona cifra koju sam rekao, između 61 i 65% ljudi koji traže neku novu opciju. Ta nova opcija ne sme da bude stranka, ta nova opcija ne sme da bude lider, firer,
onaj koji odlučuje kult ličnosti, nego to je nešto potpuno novo i taj duh vertikale, duh Lepenskog vira, duh Vinče, duh Zadruge, duh Svetosavlja, duh srpskog okupljanja, ognjišta, svega onoga što krasi naš narod, mi to nosimo u sebi, jer niko od nas nije zainteresovan, zagrižen, pohlepan da on bude ta vlast, nego mi nudimo jedne nove principe, mi nudimo jednu novu platformu za spas Srbije i iako je sada u sadašnjem trenutku posle ovih izbora jako teško ovako nastupati zato što su botovi čine svoje sa poslati sa osnovnim ciljem da ovakvu jednu ideju skrenu, da ne dozvole dalje da se razvija. Mislim da nama ide sve u prilog, vreme je na našoj strani i zato treba biti strpljiv i nastaviti uporno braniti našu ideju, jer cilj je oslobođenje od okupacije i obezbeđivanje našoj deci sigurnu budućnost. Da, Branko, hvala ti na ovoj matematici. Ja bih možda probao još da dodam jedan element, da si ti jako dobro i ceo pokret, ovi ekonomski stručnjaci, ljudi koji znaju da se bave matematikom, su se oslonili na zvanične podatke, ovo 50 i nešto posto. Međutim, u tu celu kalkulaciju treba još ukalkulisati, imati u vidu da su ti zvanični podaci poprilično frizirani i da su bile nezamislive, epske krađe na svim nivoima izbora, dakle od republičkih do gradskog, ovog beogradskog i ostalih gde su održane lokalni, i da je na 10% tih glasova naduvano, odnosno pokradeno, i da sam ja duboko uveren da nije 57, nego da je to ispod 50, a što samim tim celu matematiku stavlja opet u novu dimenziju, dimenziju koja je na neki način za naš pokret povoljnija, ali u principu je jako nepovoljna za državu, jer pokazuje koliki je taj stepen diktature, netolerancije, koliko je mafija prisutna svuda i u svim strukturama, i koliko jednostavno građani nisu u stanju da redovnim putem i redovnim pravnim sredstvima ništa učine, jer je pravosuđe, a i policija kao prateća, su potpuno blokirani i potpuno su preuzeti od strane mafije, i mi vidimo neverovatna dešavanja, a to je da su neke pojave koje su dokumentovane, koje su zabeležene kamerom, koje su zabeležene tonski, koje su zabeležene papirološki i koje su neoborivi dokazi o izbornoj krađi i prevari, a sve zajedno to su teška krivična dela. Dakle, svi ti neoborivi dokazi kada se stave na papir i podnesu kao nekakav prigovor ili kao zahtev ili kao krivična prijava pravosudnim organima, da pravosudni organi brzinom svetlosti sve odbacuju i ništa ne procesuiraju, čime zapravo pokazuju da naš pravosudni sistem više uopšte ne postoji, da vladavina prava ne postoji i da je sve u rukama mafije. E sad, postavlja se pitanje kada, da li mi, građani, imamo pravo da se branimo od mafije? Da li mi imamo pravo da se branimo od okupacije? Da li imamo pravo da se branimo od diktature? I Branko, kako ćemo mi to uraditi dalje? Ja sam investicioni bankar, kao što znaš, 40 godina. Na domaćim i stranim tržištima. Kada se radi neka analiza, onda se radi takozvana konzervativna analiza. Otuda sam uzeo zvanične podatke, da ne bi neko mogao da kaže, pazi, sada procenjuje ovako i onako. U zvaničnim podacima je katastrofa, a ovo što si rekao, ono se sa tim slažem, jer smo u biračkim spiskovima, ono što si ti sjajno izneo i čitav tim pokreta MOBE, znači gde se nalaze profesor Duško Kuzović, profesor Slobodan Komazec, profesor Ivan Pajović, profesor doktor Predrag Mitrović, zatim Dragan Radović, Miroslav Parako, dalje su ljudi iznosili potpuno to da je besmisleno kada birački spiskovi u kojima su broj
broj birača gotovo izjednačio sa brojem žitelja, brojem stanovnika koji po popisu, da je to nenormalno jer imamo 17 generacija gde od 62-63 hiljade po generaciji ide 200 hiljada ljudi više u biračkim spiskovima nego što to treba da bude. Prema tome, izaći na takve izbore mogu bi i izaći samo oni koji su podržavaju totalitarni politički sistem. I ovde, znači i ova analiza i sad ovo što si ti dodao, to pokazuje pravo stanje, znači, u Srbiji. Kako izaći iz čitave ove stvari? Ono što je najvažnije, a mislim da sam najduže na javnoj sceni, a nisam političar. Uporan sam iz prostog razloga što smatram da branimo, kako bi rekao knez Lazar, svetinju koju mi branimo mnogo je veća od onih koje nas napadaju i koji su zloupotrebili državne institucije i istoriju našu i doveli nas u ovu najtragičnu situaciju. Znači, mislim da je jednostavno pozicija u kojoj se danas Srbija nalazi jedna od najgorih pozicija u našoj istoriji. Mislim da je okupacija bolja od ovoga. Okupacija u smislu da taj koji je došao zna da to nije njegov prostor i da će morati jednog dana kad tad da ode odatle. Međutim, ova unutrašnja okupacija koju su krstaši zapadni nama postavili je jako opasna, ali radi se o jednoj velikoj izdaji i mi iz Pokreta MOBA zalažemo se za slobodu, istinu i da može kritikovati si i vi nas da možete kritikovati i mi druge i da nema tabua i tema koje su zabranjene. Dakle, izdali su srpski narod, Srpska akademija nauka i umnosti. To leglo birokratije i kretenizma, to moram da kažem i ja, ponovo vraćam nazad, za mene jedini akademik s kojim ja sam bio veliki prijatelj je profesor dr. Mihajlo Đurić, jedan od naših najvećih mislilaca, filozofa, koji je ležao u zatvoru, samo zbog toga što je ustao i rekao Titu da su te ustavne reforme protiv interesa Srbije, a podržali su ga srpski titoisti, komunisti koji su dozvolili da takav jedan veliki um ide u zatvor. Znači, Srpska akademija nauka i umetnosti u modelu koga mi predlažemo, da kažem našim gledaocima, mi timski radimo i ti si, Davore, zadužen za, sa svojim timom za prosvetu, nauku i kulturu. U vladi prelaznoj okupljaju se znači ljudi koji tu treba da daju doprinos, jer mi bez pameti i znanja to je najbrže i najveći uspeh se postiže i najveći kapital primjenom tog znanja. Prema tome, po mom mišljenju, iznosim sa svoje mišljenje koje ću predložiti na čitavoj našoj pokretu, znači Srpska akademija nauka ne treba da postoji. Lično mislim na 6 miliona i 600 građana dovoljno nam je 12 akademika, jer akademik je moralna vertikala. To što neko fenomenalan fizičar, fenomenalan hirurg, to ništa ne mora da znači prema onome što on mora da ima moralnu vertikalu prema zajednici. O ovome pričam preko 30 godina. Akademik svake, 12 akademika treba svaki mesec po jedan akademik da se javlja i da govori o interesu Srbije, o tome gde se Srbija nalazi, kakvu on viziju predlaže, šta se trenutno dešava u odstupanju te vizije. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Druga institucija koja je izdala i koja je pogazila sve vekovne principe, to je Srpska pravoslavna crkva na čelu sa patrijahom. Znači, ovo mogu da kažem jer sam pravoslavac, znači slave, nasledio sam to od mojih starih, naša familija Dragaš još iz 13. veka, slave, znači čista srpska familija i mi jednostavno nosimo tu slavu i pravoslavlje u sebi kao deo naše tradicije. Mi imamo na čelu našeg doma, na pravoslavne, na zajednice, mi imamo jednoga potpunog diletanta, jednoga, kako bih rekao, marketinškog kverulanta, jedan koji apsolutno ne služuje da bude patrijarh i sve to što radi, sad dalje da ne idem, je protiv interesa ne samo Srpske pravoslavne crkve i države i nacije. Vidi se da je on pod potpuno kontrolom ovoga, kako ga ja zovem, uzurpatora, veleizdajnika i
veleizdajnika i šefa, kako ti kažeš, mafije, i prihvatio sam onaj tvoj slogan: na Ilima se mafija ne može da pobedi. Dakle, to je druga institucija koja bi morala da se brani protiv totalitarizma za održavanje zajednice i spasa naroda. Treća institucija, to je univerzitet. Dakle, to je stvarno sramno. Ja ću poći samo od mog ekonomskog fakulteta. Za poslednjih 30 i nekoliko godina ja nikad nisam čuo jednog sa ekonomskog fakulteta navodnih uglednih profesora, a danas su od najobičnije epigoni neoliberalnog kapitalizma koji je propao. Ja nikad nisam čuo neku kritičku misao ili nešto da otvoreno izađu pa da kažu: ljudi, ovo nije dobro, ovo je van pameti. I tu je naš ekonomski tim pokreta MOBA potukao i tu niko ne sme od njih da se javlja. Međutim, zatajili su pravnici, nažalost, pravni fakultet koji ne sme da kaže ono što ti si rekao u položaju, znači, raspisivanja izbora, odnosa prema 12.44, prema 17% naše teritorije. Znači, mi imamo tu potpunu izdaju pravne struke. A ono što, da tu završim, što se tiče univerziteta, ono što je poražavajuće, znači, to je fakultet. Neshvatljivo da medicinski fakultet ne izađe i ne kaže kakvo je psihičko stanje predsednika države, koji je u ozbiljnim psihičkim problemima, i mi koji smo čitali i Freuda, i Adlera, i Fromma, i Junga, i nešto smo točili, videli, a imamo iskonsku drevnu intuiciju, mi vidimo da predsednik države duboko oboleo i duboko psihički skrenuo. I ono što je Domanović rekao, ako je slep vođa, mi imamo sada ne samo nego i pomahnitalog vođu, međutim medicinski fakultet ćuti. I poslednje, to su srpski intelektualci, čast izuzecima, u pokretu MOBA, oko pokreta, ili drugi ljudi koji se plaše, ali su ljudi od integriteta, ali plaše se ovako javno da govore, što je meni nerazumljivo. To oni su prodali veru za večeru, i mi u takvim uslovima imamo jedan veliki problem, da svi oni optužuju srpski narod da je stoka, da je rulja, da je nepismena, da je bezuba, i šta ti hoćeš sada, šta ti hoćeš s tim narodom, i treba ga pokoravati, pa onda autošovinisti kažu: e, treba da dođu iz Evropske unije i da nas pokore, a ovi rusofili kažu: e, treba Rusi Putin da dođe pa da uvede red i ovde. To se potpuno suprotnost onoga što mi hoćemo, a hoćemo, znači, sami da se izborimo, hoćemo da imamo nezavisnu državu, hoćemo da imamo, mi nismo ruska gubernija, gospodo, mi nismo ruska gubernija, niti želimo da budemo ruska gubernija, niti želimo da budemo u Evropskoj uniji, mi jesmo evropska, mi smo Evropi dali civilizaciju, Rusi su naša mlađa braća, spasili smo ih nekoliko puta u istoriji, poslednji put i od 90. do 99. godine, kad su tek onda ukapirali, ja ovo pričam jer odlično znam rusku istoriju, ruski mentalitet, književnost, umetnost, slikarstvo, muziku, sve znam, i znam da ruska javnost danas ne zna o pravom stanju u Srbiji, i zato sam ja i pisao ono Duginu pismo, koje mu je došlo direktno, gde sam dobio od Rusa ogroman broj podrške, da ruska javnost ne zna o čemu se to radi. I hoću da predstavim gledalištu da se mi danas nalazimo u izuzetno teškom položaju, jer je narod ostavljen. Pokret MOBA je u svoj narod, ne u onom deklarativnom, kako su ovi koji su izašli na izbore, mi glas iz naroda, jedna velika laž i prevara. Znači, nego mi smo istinski uz ovaj narod, jer smatramo da ovakve izbore nije trebalo održati, nego da je trebalo ići u bojkot. Oni koji politički su nepismeni, oni koji su potkupljeni, oni kažu: šta se dobija bojkotom? Pa gospodo, zašto je posle godinu i po dana izašao ponovo na izbore? Da je bila jedinstvenost oko bojkota, ne bi izašlo 30%. 30% ne bi izašlo. Znači, većina građana Srbije je protiv kulta ličnosti jednog poludelog lika i protiv tog totalitarnog veleizdajničkog uzurpatorskog sistema. Kada to imamo, 70%, onda počinje, ja dolazim iz biznisa.
Tada počinje organizacija. Nužno je organizovati 70% ljudi koji hoće nešto novo. Ali ta organizacija ne sme biti stranka, ne sme biti ono u kome nas dvojica smo vrhovne vođe i kako mi kažemo, tako mora da bude. Ne, nego ona mora da bude decentralizovana, ali strateški postavljena u pravom pravcu. Znači, mi možemo da sarađujemo. Ako si ti protiv NATO, a ja sam za NATO, mi nema saradnje onda. Jednostavno, i mi sada iz Pokreta MOBA iznosimo platformu. To je suštinsko razumevanje za ljude koji u ovim trenucima, koji su potpuno lobotomirani, ne shvatajući kakvu veleizdaju rade ovi koji su odradili za ovog uzurpatora, znači i napadaju nas, da smo mi ljubomorni, da mi njih ne razumemo, što mi nismo izašli na izbore. A da smo mi izašli na izbore, mi bi njemu dali legitimitet, da on ima apsolutnu većinu da može da radi šta hoće. Dakle, tada, u tim trenucima, mi smo potpuno, imamo Božji zakon je iznad svih zakona. Imamo Božji zakon, imamo Ustav, imamo zakon da se odupremo tiraniji i da se izađe narod na ulice. Dovoljno je 1000 ljudi, operativno, koji će stati. Pogledaj, Davore, kako sad izgleda ono što sam ja pričao, generalni štrajk u Nemačkoj. To je deo svesti nacije koja je već industrializowana 200 godina i koja ima tu sa elementarne solidarnosti. Znači, izašlo je 5600 traktora, sada železničar i tako. To sam ja predlagao. 200.000 ljudi koji se šetali u letnjim mesecima, oni izmanipulisani. I izmanipulisani su na najgori mogući način da bi mogli da urade ovo sa što se urade. Znači, smatram da otrežnjenje, a u sledećem javljanju ću objasniti šta će se desiti, mora da se organizujemo, mora da napravimo organizaciju decentralizovanu, stručnjaka, ljudi koji su od integriteta i da se naprave mirne protesti iz 200.000 ljudi da izađe na ulice i postavi ultimatum. Ultimatum je samo jedan, odlazak uzurpatora i veleizdajnika, njegove vlade i skupštine i dovođenje, znači, vlade narodnog spasa, prelazne vlade stručnjaka, koji će biti izabrani. Mi živimo u dobu, nažalost, sve višeg jačanja veštačke inteligencije, digitalnom dobu i vrlo brzo, za 24 sata do 408 sati, mi možemo da dobijemo vladu pred stručnjaka. Već sada smo i mi imamo u Pokretu MOBA preko 300 ljudi koje predlažemo. Neka ljudi predlože još 1000, pa od 1000 nek se odabere 500 i to bi, ajde, ja uvijek tako upotrebljavam, to bi bili board direktora, koji uslovno rečeno, koji ne bi bili plaćeni, koji bi upravljali reformama. Šta je cilj njihov? Da u godinu dana pripreme za izlazak na prve slobodne izbore posle 100 godina. Znači, da se prođe, znači, to me neko pitao, pa da li bi Pokret MOBA izašlo? Pa da, mi bi izašli kada se srede birački spiskovi, napravi novi izborni zakon, zabrani iz budžeta finansiranje stranaka, zabrani korišćenje državnog novca u propagandu, zabrani pojavljivanje na državnim medijima državnih funkcionera, znači kad se naprave uslovi. Smatram da je to sledeći korak i da je to početak znači vlade stručnjaka koja treba da su nove uslove za ustavotvornu skupštinu i za održavanje izbora i za koga će posle toga izbori biti slobodni i fair, da će građani moći stvarno da odlučuju za najbolje kandidate.